kad ga pozovu i normalni Srbi ga zovu isto na pevanje, on peva i normalno. I koliko, koliko para? Da, pa znam sve. I, i Vlašku i sve, sve on zna da peva. Neco, znači... Hajde da zažmurimo, usne na usne stavimo. Zašto da isklanjamo, kad isto sanjamo? Bolje da se ljubimo, nego da se ljutimo. Ludilo da glumimo, kad to ne umemo. Hitno. Hajde da zažmurimo, usne na usne stavimo. Zašto da isklanjamo, kad isto sanjamo? Bolje da se ljubimo, nego da se ljutimo. Ludilo da glumimo, kad to ne umemo. Hajde da zažmurimo, usne na usne, ruke na grudi stavimo. Stefan Karić, povratnik, kako su rekli, u Belu kuću. Posle, eto da kažemo, 7 meseci, evo ga ponovo u Beloj kući. Dobro večer, dobro došao, Stefane. Dobro večer, Borivo, i tebi, svim gledalcima i slušalcima, naravno. Drago mi da te opet vidim. Uvrijao si pozitivnu energiju i dobru garderobu, što bi rekao car, kaže. Dobru, dobru garderobu Karić nosi, rekao, pa da, takav je on. I po jedno 10-15 parfema vidimo, Stefane, ponovo onako. Stari Stefan se vratio u Belu kuću. Stefane, imao si intervju, sigurno već si pričao s Darkom kako ti je prvi utisci, sve to. Evo ja te pitam, sinoć je žurka bila, evo ti kod si Italija, žurka jedna od boljih je sinoć, po nekom mom mišljenju bila, valjda malo smo i popili, družili smo se, pa evo kakvi su sad tvoji utisci, ovdje prva nedjelja polako ide. Pa evo već prošlo je koliko 3 dana, Borivoje, polako se onako adaptiram. Mislim, u nekim trenucima kao da nisam ni izlazio odavde, iskreno ti kažem, ali dobro, samo su drugi ljudi, sve ostalo isto. Da, žurka je bila odlična sinoć. Čak smo i komentarisali da ovih nedelja nešto se i slabo i pravili neki... Pa bilo je to Nova godina, umorni, levo, desno. Pa da, verovatno je to sve. Su baš svi džuskali, bilo je baš lepo. Jes, juče je baš bilo onako kako treba. Stefane, od ovih novih zadrugarki, evo ja ću te to pitati, koja ti se najviše dopala? Mnogi su sinoć i komentarisali, čekamo posle, evo Mariju Kulića, pozovem, baš ima nešto i ona da kaže. Pratila je tvoju situaciju sa Jovanom, mislicom ste dosta vremena proveli, zajedno ste pričali. Pa dobro, eto, komentarisali su da si ti zakopčavao Bruce, šta je to bilo? Pa mislim, dobro, to je sve, mislim, budalaština. Ali eto, ja se s Jovanom znam iz poljnog sveta, super devojka, tako da... Normalna priča, eto, vidjeli smo... Pričali smo normalno, pričala mi neke stvari koje su se ovdje dešavale, ništa sad, nikako od ovih novih zadrugarki, koje ti onako, da kažeš, koje pa ne znam, stvarno su, to sam i rekao čim sam ušao ovdje, dosta su stvarno sve lepše uživo nego na TV-u. Neki su zauzete, neki nisu zauzete, neke, s nekim je matora bila, pa naš... Pa ne možeš sve da... Ali dobro, to smo, eto... Polako, znaš ono... Pa s kojim je matera bila? Samo s Monikom, znači svidjela ti se Monika? A dobro, Borivo, ti voliš... Pa pitamo, ne znam, matera je bila samo s Monikom sam i Sanjom. Teo sam da se našalim, ništa a drugo. To. A od ovih zauzeti, koja ti se dopala, kažeš zauzeti? Kažeš da je lepe, da su lepe, na koje si mislim? Pa dobro, eto i ta i ona koju si pomenuo i ona devojka zauzeta. Koju? Tako da, pa ne, kažem ti, eto i ona, pa i ona je, na primjer, zauzeta devojka i tako ima tu još par nekih zauzetih. Stvarno su lepe devojke. Sviđa mi se što su opuštene, što su zajebanti, da tako kažem, i eto, vidjet ćemo, nemam pojma, neću uopće ništa pričati. Da, eto, vidimo, eto, Stefan, ti se vratio, tvoj odnos, eto, čuli smo i sa Vladimirom i sa Janjušem, pričaš li s njima, družite se, šta, kakav je tu? Pričam, normalno, da. Normalno, nikakve tenzije nema, svađe? Nema, naravno. Da. Naravno, mi znamo da ti nisi ni konfliktan, ni ti želiš da se svađaš, a ni oni su to izrazili, da uopšte ne žele se svađaju s tobom. I sa Janjuševićem si vodio emisiju, eto, on je rekao, sprdnju vašu. Sad ne znam kako mu se sad zove emisija, ali... Evo, delegati. A, vidi da ovo nisam ni vidio. Vidiš, oni su delegati, pa... Vidjet ćemo, Stefane, možda se, Janjuš je izrazio želju da tu budeš možda i sa njima, ti uvijek si kod mene dobrodošao, možeš uvijek da se zezamo. Hvala, tu je malo Đedović, ti, nikakav problem može, nije. Može, naravno, ja sam za sve, tako da, tu sam sa god da treba, da. Nikakav ti problem nije ponovo da imate tu neku priču, da se družite. Pa dobro, ne znam, vidjet ću sa Janjušem i carem šta su oni tu, ne znam šta rade, ne bi im se mešao iskreno, ali
šta god da treba, tu sam i tebi i njima, tako da... Kada si eto vratio se ovdje, te podsjetilo možda na neke tvoje ljubavne priče, da si, rekao si da, te, da je Monika slična tvojoj bivšoj devojci koja je po hrani, da si to si rekao. Da ti reka možda podsjeća ovdje i na Šopićku, ne znam. Pa nije, eto, meni je to sve bilo lepo, da kažem, ništa mi se ružno nije desilo ovdje, tako da... Kada pogledaš gore onaj ćošak gdje je Đedović, kakvi su tu ti se? Pa čak sam eto prvo večer prespavao baš u tom ćošku. Svi šta je sudbina. Da, eto, više nevjerojatno. I ovdje si sad bliže ovom ćošku, tu kod nas, kod maternjom krevetu, isto da je isto bivša da nas spavala. Pa dobro, da, eto, ali pa šta ću, nemam gdje, ja još uvijek nemam svoj krevet. E bi više volao da budeš ovom ćošku gdje smo mi ili onom starom? Pa dobro, ja znaš koliko godim tebe, lepog Miću i tu celu ekipu, tako da više bi je to voleo tu da sam sa vama, nego da sam, dobro sad, ni ne znam toliko dobro. Imao si lepe uspomene, te Vuku iz onog ćoška, sećam se ja, bilo je baš. Jer Mina ti tu bila isto prva komšinica, ona bi to imala mnogo šta da kaže. Eto, Stefani, teli smo malo, eto, da ti poželimo dobrodošlicu. I u to ime, evo ja jednu pesmu sam spremio, baš upravo koji smo ovdje, koji su Milan Petković i Mirko Gavrić ovdje napravili, naravno, baš ovaj radio, Amneziji. Za treće dva i naravno za moju porodicu i za Karičke, eto, ljubim vas i volim vas i za sve moje prijatelje. I... Eto, slušamo 22 i vraćamo se brzo, 913 FSR. Vidimo se. Jesam gotova? Danas sam zbog tebe plakao, smrt je tebi raj. A meni je život pakao. Sanjao sam ja kako grlim tvoju dušu zadnji put. Život gazi me kao da je tuđi podmetnut. Pusti me još samo jednu ružu da ti dam. Nadam ti se svega umora. Imam sve što htjela je, ali nemam kome prezime da dam. Pramen tvoj na mojim grudima, lep je kao svaka pesma Merlina. Sata dnevno dišem za tebe, a ona zadnja dva nem sam jer mi cure kao godine. Voleo sam te, volim te i voleću te za uvek. Sreću ponela gore, čuvaj je i čekaj na mene. Pusti me, još samo jednu ružu da ti daj.